Ovo je bio Draško Korać, mladi, talentovani, nagrađivani učenik i muzičar i član Duvačkog orkestra Subotice. Draško, ćao, hvala ti što sam na pozivu. Šta je ovo bilo sad što si nam odsvirao? Pa ovo je bio prvi stav Helenske svite. Nju je napisao kompozitor Pedro Iturralde iz Španije. Draško, ajde da krenemo sa Duvačkim orkestrom. Duvački orkestar Subotica postoji od 96. u ovom obnovljenom sastavu, je li tako? A inače je to naslednik pionirskog Duvačkog orkestra još od 1945. Koliko članova broji Duvački orkestar našeg grada? Od prilike, da li znaš? Od prilike od 25 do 30, tako. Znači, veliki. Ima nas dosta. Da, ima vas dosta. Ti si tamo najmlađi član. Jesam. Je li tako? Koji si razred? Pa ja sam 7. razred osnovne škole, idem u osnovnu školu Matko Vuković. A od kada sviraš saksofon? Saksofon sviram od 3. razreda, 4 godine već. I uspešno, vrlo. Reci nam za takmičenje. Ti si dvostruki prvak naše države. Jesam. Tako. Kada se održalo takmičenje? Takmičenje se održalo, prvo takmičenje međunarodno se održalo 22. februara, a drugo republičko 14. aprila. Znači sada nedavno. I kako to se funkcionište, sad objasni nama koji ne znamo, kako se prijavljujete, kako idete, gde se održalo? Pa, to u stvari prijavljuju roditelji i profesori. Prvo takmičenje međunarodno se održalo u Subotici. A u 14. aprila? 14. se održao u Novom Sadu, to je bilo republičko takmičenje. A koliko učesnika bude na takvim takmičenjima? Pa bude od 8 do 10, bude još više. Aha, dobro, znači ti si pobedio njih 8 do 10. A šta se izvodi na takvim takmičenjima? Na međunarodnom takmičenju izvode se 2 kompozicije po želji, a na republičkom takmičenju dobijete jednu obaveznu kompoziciju i 2 po izboru. A ko tebe priprema za takmičenja? Kod koga si uopšte učio da sviraš saksofon? Pa prvo sam počeo kod nastavnika Bumforda Gabora, pa sam prešao posle 3 godine kod nastavnika Adama Radetića. Ovo što sada vidimo je koncert u Gradskoj kući Duvačkog orkestra koji se održao ove nedelje, 24. To je kakav koncert bio u pitanju? Pa to je bio svečani koncert Subotičkog Duvačkog orkestra kao glavni koncert, godišnji koncert. I na tim koncertima, evo, stalno pričamo kako je dosta velika posjećenost uopšte. Da, bilo je jako puno gledalca, slušalca. Koncert je počinjao u 7 sati, a u 5 do 7 nije bilo više mesta uopšte. Nije bilo mesta za se ući. Sjajno. A je li imaš nekada tremu kada izađeš? Pa nemam nikada. Nikada? Nikada. 100% siguran u sebe? Kad sviram kod kuće, isto mi je kao kad sviram na koncertu. Dobro. Ti si također učestvovao i u ovom festivalu muzičkog stvaralaštva Famous, je li tako? Da. To je bilo u februaru. Jeste. Mi smo ovdje radili najavu kada je to sve trebalo da počne. To je trebalo, ne znam, 3-4 dana, je li tako? Možda mi ispričaš malo više o tome što se dešavalo? Pa na Famousu bilo je više instrumenta, bilo je takmičenje drvenih duvačkih instrumenta, bilo je flauta, saksofon i klarinet. I ti si tu opet odneo pobedu. Ovo nije od prilike, pa dobro, tako je. Neki planovi Duvačkog orkestra, šta je ono što sledi? Pa sad sledi u sredu koncert na Paliću, na paviljonu će biti u 12 časova. Znači tačno u podne, Duvački orkestar. Dobro, a reci mi, tako jedan veliki orkestar, znamo da najstariji član ima koliko? 93 godine. 93 godine i još uvek aktivno Aktivan je, da. Sjajno. Kako se slažete, tako velika razlika u godinama, ti najmlađi i on najstariji? Pa slažemo se, dobro, slažemo se. Dobro, a reci mi sad ta takmičenja i sve ostalo, koliko ti vremena oduzme ili zostaješ iz škole, koliko vežbaš nedeljno, probe? Eto sad pred tako jedan koncert koji će se održati u sredu. Pred ovaj koncert imamo 2 probe nedeljno, od 7 časova do
od 19 do 21. Znači uveče, da. Tako, uveče, kad niko nije u školi, tako. I na Kad nije na poslu, da. Dobro, sad svejedno raspust. A kada je takmičenje, jel onda se malo više pripremaš? Malo više. Po 2 nedelje pred raspust počnemo da sviramo. Kući vežbam do 2 sata, po pola sata turi. U turama sviram. Imam probe sa korepetitorom, pijaniskinjom koji me prati. 4 puta nedeljno i tako. Znači, ozbiljno pripremanje pred takmičenje. A je li ima sada nešto što sledi, za što se pripremaš ili neki planovi na što ćeš da se prijaviš, neko takmičenje? Je li ima nešto još ove godine što će da... Ove godine nema više ništa. Završio si, sve nagrade si pokupio i sad si miran godinu dana. Jesam. Dobro, sjajno. Hvala ti puno što si bio moj gost. U sredu onda vam želim puno uspeha i da zabavite tamo široke narodne mase na Paliću. I naravno tebi lično i celom duvačkom orkestru. Hvala vam.